Mile, radi ova kamera. Sad po navigaciji vuče ovdje. E, ima varijanta, zoneš oglas pa pošalješ... Bira. Kad ti ovako počne dan. Ovako, nisam palio teneru tokom cele zime, tačnije zima nešto nije ni trajala, samo 2-3 meseca i to je to. Trebao sam da skinem i da ga bar bacim u kuću i 1-2 punjenja tokom ovih hladnih dana, ali nisam, motor je blejao celo vreme ovde u dvorištu. Ajde ovako, pakujem stvari, palim motor i pravac saje. Evo, ako da se ja vratim na celu priču, što se tiče tenere, akumulator je pun, sada pali, radi, ide, i ovako vizualno delo jako fućnuto, ali, opet ali, doći će i ona na red. U planu mi je skidanje svih ovih plastika, struja, da vidim nove migavce, korman, ove ručice, retrovizore, i tako, a, naravno, preslačenje sedišta, plate za torbu i to je u planu i onda ide na oglas. E. A meni je pre par dana stigla, tačnije stigle su mi nikakve plastike od, gledaj ovo, od druge tenere. Evo ova. I ponosni vlasnik mi je rekao da sredim jednu od ove dve. Pazi, ovo je bilo u katastrofa stanju, ova koliko toliko bolja. Ovde je bila kvrcnuta i ovde sam stavio zbog ojačanja, mada sam trebao i ovde poliester. Ovde sam takođe vario i ovde, pa je ovo git. Ali nisam vratio ovaj ovde deo. I sad, moj plan je da skinem ovu celu masku sa moje tenere, u stvari pravim template za ovu. Evo, ako kao što sam rekao, ovde fali ono parče. E sad, plan je da rebnem, to jest jedan komad od ove stare plastike, pravim template isto kao na originalnoj masci i šmirglam ovo, lepim ovde, pa ponovo vratim na motor, pa šmirglam, pa opet vratim na motor, pa šmirglam i samo šmirglam i samo vraćam na motor, pa tek onda pričamo proces varenja plastike i da li je danas to uopšte isplativo. Ovako, sad mogu da se vratim na
celu moju priču po ovom mom originalnom čekaj. Ok, mogu da se vratim na celu priču po ovoj mojoj bočnoj originalnoj plastici koja i takođe nije u nekom stanju. Sklopio sam mali template, taj template je ovo ovde parče koje je falilo. Ima ovde još malo završne obrade, slepio sam polako lemilicom i evo, pošto nemam nekih boljih uslova, ja sam uzeo lemilicu od 500 kinti i radim sa njom. Tačnije, boli me uvce ako je sjeb. Mnogo bolje rješenje, lemilica sa ravnim vrhom. E sad, pošto sam dobio ovaj oblik, sad trebam da varim ovu plastiku, pošto sam je samo... Ja sam je samo zalepio, nisam je zavario i sada ona treba da se vari. Opa! Da bih je zavario kako treba, trebaju mi elektrode ili ti ista plastika kao kad se vari TIG. Evo ga, materijal, lemilica i polako. A da bi spremio elektrode, uzmem plastiku iz iste vrste, ako je ABS, onda je ABS. Čistim od farbe. I kad ova elektroda bude tanka i čista, polako lemilicom grejem i lepim, grejem i lepim. I sad se bacam na taj deo posla. Jedna elektroda, mislim, neće mi biti potrebno više od jedne, pošto imam samo ovu ovde liniju. Da, možda će biti potrebna još jedna. Ali, evo, cela tehnika lepljenja, varenja. Ovo mnogo bolje ide sa duvalicom za elektroniku, a ne ovom lemelicom, ali dobro. Šta da radim? Radim s učim što imam. Ok, mislim da je to to. Ovo sve sam polepio. Ovo parče koliko toliko sam uradio da liči na nešto. Opet ovde fali malo više plastike, teško prati ovu liniju. Zbog toga neću, posle ovog lepljenja, neću da stavljam polijester. Da ima prostora, farbar koji bude farbao ovu plastiku, da može fenom eventualno da oblikuje ovaj deo plastike ili eventualno da vari malo ovde parčence ili kako god oni budu to planirali, pošto ni moj motor nije u nekom cool stanju sa plastikama, tako da ne znam ni da li ovo, možda ovo treba da uleti, evo vidiš, ovo malo mora ovamo, ovo mora ovamo i tako. Tako da, ovo je najbolje što sam mogao da pravim od ove plastike koja je stigla u odvratnom stanju. Tačnije od ove dve koje su mi stigle, ova je bila najbolja i ovo sam uspeo da izvučem. Ja kad sam video ovu prednju, mislio sam da i ovo trebam da krpim. Pazi ovo. Znači, taj motor je preživao težak pad. Ovo je ok, jednu sam masku uspeo da spasim. Ovo su parčići od druge maske koju ne znam ni da li da mu vratim ili šta da radim. Spakovat ću mu sa ovom prednjom i to je to. I mislim da je sad pravi trenutak
da, ono, kao kažem, par reči u vezi toga da li uopšte ovo lepljenje plastike isplativo ili ne. Evo, ovako moram malo da izletim, pošto je unutra ogromna buka. I da kažem... I da kažem par reči što se tiče lepljenja plastike na motociklima. Da li je isplativo ili ne? U prvu ruku, ne nikako. Ovo što sam ja radio je totalno neisplativo, jer sam bacio 3 do 4 sata drndanja. Što sam primio plastike, što sam video šta treba da se radi, polepio, uradio polijester i sve to je moralo da se suši bar 24 sata. A na kupujem prodajem sam našao ove bočne plastike 60 eurića po komadu, tačnije od polijestera, jesu kopije, ali 60 eurića. Znači, ceo set, leva i desna plastika, 120 eurića. Ovaj rad minimum mora da bude 30 do 40 eurića, tako da za još 20 eura doplate vi imate glanc novu masku. To je prva stvar kad je neisplativo. Druga stvar, dobar dan. Ćao. Izvoli. Tražimo upravnicu nadlačke opreme. E, pa hajde da se vratim ja na ovu moju priču, a to je dva, nešto što je isplativo. Tačnije, kada i u kom trenutku je isplativo lepiti ove plastike. U trenutku kada kupite nov motor ili relativno nov motor, a plastika polovnih na kupujem prodajem nema, a što se tiče poručivanja, ukoliko je kineski brend, znam sigurno treba shipping iz Kine, ukoliko je američki brend, onda je još gora kombinacija i onda čekate te iste maske. Opet, ovo je buka, kao uvek. Šta sam hteo da kažem? Te iste maske čekate po 4, 5, 6 meseci, nekad i do godinu dana. I onda u tom slučaju moja topla preporuka je lepite maske da ne bi čekali toliko dugo. Tako da... Opet puna... Kamera mi je puna prašine, a ja sam ceo od ove plastike. Tako da, to je to. Zaključak ove priče sve zavisi od tipa motocikala. Ukoliko je stari ili ti 90. godište i ukoliko ima delova poput Honda Dominator, Kawasaki Klee, Super Tenere, onda je bolja solucija tražiti na kupujem prodajem polovnu masku nego lepiti staru koja je već krpljena 256 puta. Ukoliko je motor relativno nov, ili ukoliko imate kao ovaj gospodin ovde kadživu koja je jako retka i jako zeznuta, onda je više isplativo lepiti njegove plastike nego tražiti polovne, jer delove za kadživu ima možda u Vatikanu, ali ne. Možda su i oni predstavili u štancu, ali vidiš. Šta bi radio kad bi ti kupila plastika? Lepio ili tražio polovnu? Probao bi oba u isto vreme, ali mislim, malo italijanski oglase, ali vjerojatno bi lepio na kraju, mislim, ko da ti nađe od kod žive majke ti? E, ima varijanta, zoneš oglas pa pošalješ u tako ko živi Italiji, kao, brate, kad dolaziš za Uskrs, jel možeš da poneseš ovo, onda ti donese slomljenu, pa je opet... Pa opet krpiš! Jao, to je to što se tiče ovog videa. Čekaj bre! Aj, pijemo kapu. Ajde, zvonao sam ti vodu. Aj tamo, mamo, ajde, deo. Ajde, ja računam, ti hoćeš da pobegneš. Ma buka mi je katastrofa.